smeta ti što on tu sjedi, leži ili besposlen ili bez ono obaveza, opet ne daj ole Bože da ga nema. Nekoga. Ne smije, ne bi smila nositi, Bože sačuva. Ne bi smila ovoj kući nositi da njega nema. Nekoga kakav god je. Jeste. Što si rekla me žene? Kakve god je nekako? Rekla me žene, aj gore bolje ikakav nek nikakav. Ja je ovdje pitam besta svašta. Samo ti pitam. Nama ne smeta ti. Petar Rusić pokojnja ali ovo, sve se mijenja, Bog se ne mijenja. Sve je se promijenilo. Ja. Tako sam ja bio djete i ona je došla, upamtila. Prije kad je Ramazan ali. Ovdje ova soba i ova. Tri, četiri sopre muško, ljudi, a dvije žena. Ona kuća ljudi. Ona kuća, a sad vakat. Neće nikola doći na ih tamo. I ovdje se sad to promijelo i kod vas ovdje ovdje. Ja sam kontao da je to ovako sedne na sraju. I kad vidim kod nas kakva je situacija, pitao sam sam sebe. Dragi Bože, da li je to ovako sve? Dok ne sjedne s ljudima, onda ljudi pitaju i to je svugdje isto. U PD. To je me dobro, sam što su mene svima dosta. Dragi Bože. Oni ovdje, tu nisam nikud otišao. Šta? Sreća, sreća, ume je tako, svih želi svoj djec. Šta uđe, ja se pitam ovako često sam sebe. Ne imaština je bila. Pa prije kad hoće, kad se oženi pa hoće povode doći, dođu povode 7 dana budu. Ideš od će dok će sabiraš suđa. Daj mi trenira, daj kašnika, daj svega bola. Jes, jes. Ja sam zatekla tu. Ali ja neka dođu. A vidi sad svega. Sve to puno. Moja kuća žena. Dođu povode. I sto indijanci, prostoru tonjak, čaša. I ovakva je kamara cigara. I stresu sve iz onih kutija. O Bože. I kad se zahnuše ko indijanci, svi puše. A znaš li mu nata kakva je, posjećata? I 7 dana hodaju po selu. I kod god idu nose te cigare sa sobom. Uči god kuću dođu, to prostim. Kažem ja sada je takav običaj. Da metnem sada sam prije, pitaj, graha. Neuropsijatrija bi bila mala da primi sve mlade. A bez mjesta grada, bez mjesta grada. I ljudi predstavno še pušta. A nikad smjesno grada neko. Kad mu duh nije zapalit, to mora idaš. A sve znaš mjesta nema ga. I kaj ja ti ja zabranio, kaj... Škodim, nemojte ljudi lagat. Nisam tu, da ti. I sad neće... Znači, ja u kraju tam se ugrijem. I neće... Ajde, pitaći te ja. Dva čovjeka, na iftar. Ti, ja ti pozoveš sve regularno, sve tu, ali... Pa gledaj, evo ja hoću otići s ovo. Doći ja tebi za... Dođi ti mene. Ali ako ti neš doći, mene neću doći, ja tebi više. Tako ide. Baš ste barem došli, znaš kada ste mi je razvijala? Prije 10. Čuješ ovo, kolega? A? Sakiba nam je spremila. Šta reći ti dačno? Burek. Burek, a ovo je? Grah bez mesa. Grah bez mesa. A sve tražiš mesa, ali nema ga. So, a miriše grah isto da mesa u njemu. Re, kad jedeš, kaže miriše. Kad jedeš grah, miriše mesa, ali nema. A ga nema. Znaš kako kažu, makar kost da zamiri. Neću da ima košica. Neću ja. Sam po zub dođeš, to će mi. Nisi u mene nikad pil, niko to. Kakav ti je to mehanizam? Koji? Što, šta si ti je to, gumica? Pa pukao si ne ferer, eto, ovako, da mi se ne odvali i dalje. A kako si ispekla pitu? Pa zatvorim dva, napravila klipove, vidiš. A. Provrtila ja sama to u sebi napravi. Ja sam majstor za sve, kakva besa. Ima... O, Bože. Evo je besa, ona tebe vraća, vraća. Znaš šta ja kažem, znaš šta kažem? Najbolje je ništa nemat i ništa ne znat. Jeste. Onda si rahat. Nekako čovjek baš bude rahat, ne razmišljaš. Ne brige ni pameti. Onako ako imaš nešto moraš se skirat. Neću, kajmak ima. Moraš imati, ili drži ili nemo. Ja sam imao koze. Pa spavao, na jednu sam bio. Alo, ja sam, to je mi bila razumna da. Ne radim ništa, ja nju ujutru zvedem, popijem kafu i zvedem je sat i po vremena. I dođem, jedem i ovdje ležim. Do 5 sati ležim volan ovdje. Pa je u mene imaš, u goza traži. Ako ne odem na smetom. Znam, jedem, 10:30, spremim se. Ima ovdje pola mučenica, pola do 4 sata gore, budem, 4:30, vratim se, jedem i
nju izvedem, popio sat. Njemu je dosta, moja ću nabar kozu, popio. Doslovno imaš, to će samo mi... Nema, kajem prije mjeseca, ako bolno, kad se ovo završi, kupiš. Aha, opet su. Opet ću uzeti jednu sebe, da je skozna, da imam dvoje jara, dvoje jara je kurbana. Pa u mene babo na metlu umro 88. godine. Nikad ja nisam prestao kurban. Mi uzrat kad je glad bila. Uvijek si moda za. Uvijek sam kurban klavo. Od 88. godine babe na metlu umro u 7. mjesecu i sva i jednu godinu sam klao kurban. I rat kad je bio, ovna sam uzimao, uvijek smo klali u goveće, a uzrat smo ovna sam uzimao. U Željezno polje sam išao po ovna. I nikad nisam prestao. Evo sam i oba dva sina, Kolju i unukova i stariji, najstariji što je šofer, svi. Znači, tradicija se... Tradicija, gleda, i dvoje... Ja radi kurban, on se kurban je 556 maraka. I dobro. Ma, sve... Peso! Ja svakom. Sa kiva nešto dobar, samo da vidim Sanju. Samo ti gleda. Kažeš, moramo nabaviti kozu, jel? Mo ja, dosta odno. Samo sjediš, miri, vajde, idi makar drva donesi. Neće drva. Kad kažu, on leži, jel? On samo leži i žmiri. O majko, rekao, draga, idi, vola, donesi me drva. Jedno iš donio, kiša padala. Granje, teško, šta si ono donio, kaže granja. Granje se ne donosi kad je kiša. Granje se donosi kad je suho. Bože, sad teško ko zemlja kad je jedva donio. Pa što si išao iz zakiši? Čekaj, nije ti žao sad njemu, evo, 70. godina. Nije ti žao opet da radim. 68. Nije ti žao. Ne zaokružuješ, ajde. Šta da radim? Pa da ga opet... Pa ne vjeriš da mi natjela da radim, ali kad neće. Pa ne znam šta će raditi kad ne znam ništa. Nije majstvo ničemu. On je jedicu pametno sam ne da. Da djeca budu nek se uče na njoj kući. Ne radi je stvorio gospodina. Nek se djeca uči. Kako? Ne radi je stvorio gospodina. Neće taj, nema nikakvog maštovuka. Ode nasipa druga glavu razbije. Kad god ovo je krva. Što bi rekao rahmetli. I šta će drugo znat? Kad naš izet Fazlinović. I ja to kažem. Šta će ga kući da zlat? Nego ja. Sa pogini. Pa ja. Ej, na svaki iba nema milosti sad, znači... Nije, nema milosti! Ej, što će imat milosti, nije me ona roda, nije mi fam, nisam me familija. Ej, idem ja kopat, hajde vam dođi, u mene šćap, nisam me ništa. Propade šćap, nema ga nigdje metko. Hajde vam pomozi mi kopat. Nekad doje, nekad i neće. Sama kopam. Pa ne mogu ja dva biznisa. Njezino je poljoprivreda moje kozarstvo, čočarstvo. Znači, dvoje se tu razdijelati. Ali ona poljoprivredu, ja stočarstvo. I dva biznisa. Ona ima svoj biznis, ja svoj. Nije možda, dragi. Gledaj. Nego res ti imaoći ti kahve još. Neće. Sad jesi ti popio. Nije, nije. Nije, nije. On je on u djezu, kus bio. Uvaj, ono je pri Peruša. Ne znam kako se zove. Nebušta. Evo, ladom ja. Tamam. Dobro. E, gledaj, ja se... Vida je tako je bilo piti rama s mladama kad smo došli. Nema mlada, ne piju kafe. Nije bilo kafe ovdje. Bilo kafe, stari narod popije i tebe ako ostala tela nalijeti vode i mjetni ukraš po reku. Ili su one dibke bilo, ne? Pa ne znam što su pili. Kada nisam ja ni čekla i sve krv popiju, ja zatečem na šporek. Kada mi popiju, kad ja ona prilivušta, ja i to popijem. Šta da mi i to bilo piti. Nije prije bilo. Pa znaš kako ja vam? Nije prije bilo. Sad, evo ja, za mene je svaka kafa ista. Ja popijem kafu, neko kaj, ja jesmi kaj legla. Ja nju popijem, sve jedno, moraš mi napraviti divku, ja ću nju popiti. Ja pravim sad razliku neko. Tako su cigare bilo isto. A razliku je kad ja kažem, kakva ti je ovo kafa ritka, vidiš da je razliku? Pa dobro, ja dobro, ja se mi prilijem, pa ono ritka. A ti naravno razvučeš malo. Ma ja isto čaj. Te mam, nećete za gostom! Dođeš kajem infrakt, pa vidi, bela, evo, to ću sam. Jel boje, vi što smo sačuvali se? Znači, evo vidiš, to sam čekao. Koliko god da si ti, ne znam, ni ja, ne, smetati što on tu sjedi i leži, ili besposlen, ili bez ono, obaveza, opet, ne daj, ili Bože, da ne... Nekada, ne bi smila nožiti, Bože, sačuva. Ne bi smila ovoj kući nožiti, da njega nema. Nekoga kakav god je... Što si rekla, ne žena? Kako je god je nekako?
Rekla me žena, ajmo na bolje ikakav, nek nikakav. I ja ovdje pitam besa svašta. Samo ti pitam. Nama ne smeta ti. Pa de, da čujem i ja tvoje mišljenje ovako, s tvoje strane. A neće ti reći ništa on. Ne. Da nema nje, recimo, ne daj Bože. A što bi? Pa ne bi mi bilo lahko. Eto vi. Sad sam ja pričao sa Adom. Ja znam kafu napraviti. Pa dok ste vi tamo... Pa ne znam ništa drugo. Mi smo malo prebili koju. Znaš, donijeće snahe. Ja imam snahe da i nema odavlje do kraja Dunjaluka. Kažu, Boga neće, kaj babo, i mi ga zovemo, neće. Neće. O neće, Bona, što nećeš? Pa doneste mu, rekao, Bona, i vamo, jer ja tako neće tamo. Teres, ja se galamim, kada mi... Nikad i neće nikud bez njega. Nemoj kaj galamit na nje, a neće te voliti, slušaj. Mene ko je voli, on je Allah rahmete. Nemoj mi galant na mlada, nikad i završeno, ja volim. A mogu sam poštova. Poštovi mlade, poštova cijele tebe. Ja da nema nikog, on je sve pomrlo, ja sam ostao sam. Znači, što tiče... Familije... Nema nikog, samo je svoj djecu i eto. I tebe. Ja. Ja sam sam. A ja imam maštova, svi samo im brat jedan umru. Znači, još osam. Znači, te sestara, braća. Imao dvije sestre, imao sam dva brata. Jedan mi je brat poginuo od bombe. Možda imao svoji 14-15 godina, ja sam možda imao svoji 7-8 godina, 9. I ovdje ovamo, neko smo dani ovaj komšija, išli tamo i kad god odem i stadne, vidim onoga rođaka kako sjedi i udara bombu. Od drugog svjetskog rata je bomba ostala. I ovi su stariji donijeli i oni su uzeli bombu i oni su otišli. Nas je bilo puno djece. Ja vidim ga koji je ovako sjeo i uzeo i pridao se i kamen. Ona je ko flaša. Tebe smo jedva čekali da tebe... I on je tako sjedio u mene, nas bio tako tamo na metru. Nas je gore bilo dosta. Bobić. Da je opet Allah dragi dao da više niko nije nastradao. Ona je poginula na licu mjesta. U mene je vrat umro za 10 dana u bolnici. A mene je pogodilo ovda. U mene 2-3 godine bio sve ovdje crno, gleda, da nije zaklop. Ja kad god odim tam, naiđem i stanem tu i gledam onoga, Salim u bilo ima rametla. Vidim ga kako sjedi i udara onom bombom. Ja on je bio manji. Sudbina. To mi je, dobro sam to zapao. Znaš šta, ik sam je svašta preživio, ali najpriči smo jedan drugo. Ne možemo se ovdje i šaliti. Ne, mogu. Mislim, samo ja sam... Samo sam ja slobodna, meni viću žene, pa kako ako ti smiješ? Ama što neću smiješ, to će mi? U tovo je sad, ja imam svoja krina, šta će mi jedan svoje, ne mene mi ništa, imam jače od njega. Moj drag, oma ja kažem, ne smiješ te, Boga mi se ovati, ja malo do svojeg djeca. A da mu... Idi, ako ti... On je bio tečan na rahmetelju u Prihovcu, Goran Spahić. I on je bio problem. Pa bi on dođi sa ženom ovdje rahmetim doši. Pa bi ona se požala u mene, mami rahmet. Teska draga, vidi mi kaj ruku. Ja drva cijepam. Kaže, Boga mi ću ga kaj tetka ostaviti. Kaže on njoj, nemoj, bo ona živa bila. Ako ima igdje bolje, povidi mene sa sobom. A bio tako što ođeo taj čovjek. I nama bi to ođeo. I ja, eto i mene. Pa sliča li on njemu rođi tome, sliča? On neće slabo braniti, nisam navikao, nije ga niko navikao da radi. Vada su ga branili, jedan, osto, svi one šćere se podale, brat jedan otišao u grad, tom osto, 20 godina bio sam, mogao je biti najveći lopo. Ali eto, dobar je ispuk. Pa ja ispuk je dobar, kako je sam, pa jel tako? Kaže on, ja nisam želio ništa, ni čokolade, ni keksa, pa ja jesam, Boga mi želila. Nama jedan keks raspakuje i doje ti po jedan. A ti su jedan, sam pojedeš. Jedan čitav sam. Ti, ja dojdem, a jedem mlijeko i keks. Pa da, i mene, on naučio to. Sad joj kupi. E sad kupi. Aha, aha. Čekaj, od čega kad nemaš par? Ima, ima, ne, da, ne, ja ne. Aha, aha, aha. Se ja. Čekaj, dadnem ja. Ma dadne, šta ću ma njemu dati? Da ne šalimo se malo, ajde. A mi se malo i šalimo, ali dobro. Ja sam malo zariješao. Šta će on sjedi tu, da... Ne idem ja nikud u čašinu, djeca nam se opremi. Znači keksi mlijeko, keksi mlijeko i... Ne ide sad. Ne, ne, tebi donesem. On je se nastio. Čokoladu i to samo ti. Samo ti. Šta ti misliš čokoladu donese samo ti? Ima i ona piše volim te. Pa rekao dole jednoj, kaže pa što tu čokoladu što nisi volim te. Kaže rekao onoj dole ženskoj samo ti. Ja stvarno neće mi reći, on je malo kostivica.
donesemo. Što je ovo baš samo ti? E, živim izdaleko bio puno godina, ali opet ne mogu sama to. Nisam navikla i ne bi ja pogledala Bož sačuva. Mi nju štedimo 3 dana. Otkinemo po 2 kocke, njemu 2 meni. Popijemo kafu. Popij sutra. Iš, ko bi ja pogledala za jednu noć, kam sutra? A i ne da Bož šećer da skoči. Pa ne bi, jo. Kaže on, pa ne bi ona što to lišlo da pojedemo. A ma čovječe, mi moraju svakakve bolesti dobiti. Vidiš kako ja znam, rekao, rasporediti. Malo slatka, malo slana i nemoj ni prislana, ni slana. Niti imam masnoće, niti imam šećera, nema ništa. Nema, kaže, ako žena ne zna, uvijek ja. Nema upići onda. Tako je. Kupi nam alami od penzije do penzije, kesicama bombona. Čokoladu i po 2 keksa, a to mjesec dana namotamo. I nikad nismo kafe popili da nema čokolada. Bilo što da se pojede. Ja i kolač uvijek napravim. Formašce pravim, svašta, jabukovač. Sve napravim. Suhe, gurabije. I mene strah, zato sjedim, samo i tu jedim, udavljaju. On se ne popravio, ali dobro se popravio kako je bio mršao. On je bio slab, kad no bolestan bio previše slab. Kad sam ga prvi put vidio, upoznali se. Ja, znači, isti je. Isti. I sad je malo pomladio se. Isti. I tad je ono išao gore na smetu, penje se, što bi rekao, uz planinu. Zrak. Rumenilo. Zrak. Rumenilo. Sam vidiš, znoji se nešto puno. Sad, zato ti ja rekao, kažem, nemoj puno da jediš masno, voli kajmak. Možda je manja kondicija sad. Pa ne, onaj, voli on kajmak. Kakva je kondicija sad, imao je? Pa imao dobro, ide u logu. Nema zdravstvenih problema. Pa imamo malo, on ima malo srca slabo, kako mu kaže, malo mu, koliko ono, otkud sam. Masnoće ne imaš, ili tako? Ne. Pa. Nije imao mi nijedno to. Ja sam bio prije 7 godina u bolnici, 12 dana. Mene nikad nije bolio, mene nikad nije stomak bolio. I pođe me ovdje bolnici. On ima jedan u čkvicama, zna naštima strunu ovamo i ovdje. Kaj mene lako ti je tu, kaj moraš naštati ovdje. I ja, naštima mene predstavni. Sam pođe ja otca, i ruke, i noge, i sve. Pa ne mogu ja, kada ću ja nosim, ne mogu bolio. Pa ja idem u lugu. Ne idem ja doktoru. Kad nedelja, Emir se ovaj mlađi sin spremio na jacu, rekao, ne, aj vozi me. I odmah na urgentno. Pošla nam doktorica Galana, rekao, moraj Galana, znava neko. Rekao, ter sam isto iza Pazlinović, Ramedla. Vi će meni sestra šuti. Ali u mene tlak 120-85. Ja, i s njim ona meni tlak, ovaj srce, dok sam se ja spremio, hitna čeka i kolica. I na internu. Ja izlazim kad doktor sjedi i za mnom. Snimim CT, pluća, ja došao, metnuo sliku i gledao. Gledao u mene, znamo se. Šta neko bolno, gledaš u mene, gledaš, mi se poželio. Kaže ti, kaj sredi, ovako srca besuje. I odmah zove, gore, 12 dana. Pa bi izgleda umorio. Kad smo snimili, 12. dan, noga, i nisam išao 6 godina, odreko na kontrolu. Kad neurolog, ja mlad, strinska je dolazio na kontrolu, što će? Pa ne možeš kaj radi mene, radi sebe kaj je malo. Evo, sad kaj žasa 6 mjeseci, opet ja nisam više. Sve u redu, normalno. Malo se pije. Dobro smo, jo, kažem koji ono, smo dobro. Kažem ja, kod vas je zrak ovdje dobar. Oju, što je bolno. Priroda je, sve Boga. Hoćete koga posalamiti? Jel to, hoćemo pri kraju, ali? Pa eto, to je to. A? Pa eto, šta je vas još za... Pa znam, ako ćeš šta ti još pitati. Evo, vrijeme to ovakar. Hoće sam pitati. Ajde. Ovaj, Vesu, od Trešnje glave do Peševića. Imao kilometar zračne linije? Ma više. Pa nešto što zet šofija gore. A nešto mi se učinilo bliza, valja obić oko... Zet nam je šofija za Trešnjevu glavu. Ima je onda koliko hoćeš. Šofija nam zet vozi za Trešnjevu glavu. Jednom gore kuća... Dobro to puta, kažem ako zračne. Pa i zračne linije ima više od kilometra. Kad se krene za Trešnjevu glavu, taj čvjerka moja od škole, ima gore prve kuće. Ozbiljno. Tu mi je čvjerka. Ono za napotoč. Ako si ikad vidio autobus da je parkiran, veliki. Dobro, to je zet, jel? Tu, ono, tam preko puta kuća. Tu mi je čvjerka. Pa bila na Jasici. Gdje ste svi snimali onoga kako nam ime, pa je umro brzo. Omera. Ozbiljno, Omer. Tu je moja snaha Emira. Kad se obraćao pažnju, ima šupa ovako na lijevoj strani, piše ulica Alije Izetbegovića. Dobro. E to im je bila kuća na kumora. Ja, gurka, kuća, sve bila. Ovo leto dolu napravili kuće ko škole, a šofer na zet. Eto, sad čirka pošla rad. Čirke joj ide u školu 9 i u srednju jedna ide. Stoli onuća velika, vam 9 rade najmanje. Sve to mašala, ja ne čuvam čije djete više, ja sam rad mašala. Ti si u penziji. Penziji.
Šta ću, jedem i privalim se. Bez brige, bez pameti. Pa šta ću drugu? Sad nema li koze da se malo odmorim neka. Šta ću, jedem i privalim se. Znači, makar jednu bibu nabavit. Nabavit ćemo mi, dok on izlova. Ne merem ja onaj kad se muze koza. Nisam ja mlada da ja moram skakat za njom. Ona kad se muze koza, ona malo skoči. On mora vidjeti da je drži. I sad ona koza je navikla samo njega. Kad ode on ulov, Emir doje dok on nju drži, ona meni sva držće ko prut. Pa nećeš je ubiti, neće je ubiti, ali boji se. Navikla je, njega. Samo njega navikla. Samo sa njim. I gotovo. I neće spustit onda, drušći. Kaže mi, znaš šta bi ja? Ja bi sad nju ubio i ona mora stati. Nemoj mi je bogati biti, ja ne dam bit. Ganjat se neću. Što mora da će kad ne doje bijesto, će je držati pomoću. Nemojte mi je biti. I naviku, ona njega navikla, nemojte sila da neko drugi pusti da je goni. Droka stoji, sam gleda gdje je on. Vamo sam. Naučila baš. Naučila sam. I sad ona, eto, opet ću tako morat, a ja ne mogu ustat. Kad sjednem, ja ne moram ustat, mora mi neko dovesti kozu blizu mene. Nek mogu iskići, mi je dobro, ali noga me ova boli. Ja pomuzem obima rukama, s ove strane koji krao. Pomuzem i on onda ponese mi mlijeko, izneste, kozu odvede, ja još sjedim. I dole, čekam da me neko digne, da ustanem. Zašto mi dole ima greblje, zagrađeno. Maja. I ja poslije podne odem dole, ono prihladi. Ima metaš, ono, gdje se meće met, kaj je naza. Ja dojem, on je topovan. I ja sjednem i čitam, zadrimam je sjedan onaj meta, šlegnem, posad vremena spavam. Istravi narod na nije misli da je mrtva. Bože, sačuva, jedna mlada našla, kaže, ma nisam uvijek i trava, čovjek leži. Ja dvojem i spavam na onom taš. O mrtvac. Pa čovječe, ništa ga nije strao. On ima komšija ovaj dole, i onda staje nako se i gleda, kad meni jedan da donesem spužbu, kad da tražulja beton. Ajde onda da djede to. Makar jastuče, ja. Ja imam dvije kamenja. Kamenja i sam netnem poluver na ono kamenje pod glavu. I, moja, ona, i kaže rad, i šta će raditi ako kulturno sve. I ona je o kome da sad i polemno znamo spavat. I neću od tebe nikdo. Niko da neću. Ja. I ona tuda, onaj beton vruć, mlina bolan spavat. I narod plašio. Nije me nastrojao. Mlada našla jedna, kaže, izgleda se živa i trebala da pobila brže bude. Dok sam došla, bo što je ono u doli, Sabi? Satrava se jedna, jo. A Sabi ti joj rekao, kajmoj se boja pesa, kaj čuva kozi odmah. Ne tako. A kod mene radio jedan pravoslavac, 74. 5. u Željezarima, iz Bistrice. A volio pop. Sine, gdje ti kod njega sjede, on... Kaže, on radio Dansku i napio se. I krenuo kući mrak dječuka i ja kaj u greblje. I legni. Ja sam spavao, kad ne znam koliko je sati. Kad čujem ja, kaže, neko suje Boga i viče, di ste sa mrtvi? A ja izbjeg na viknem, koliko nas treba? To je, kaže, sve pobjeglo. Ja sutra dan ustao, čujem, žena kaže meni, neće reći kako, umro je on. Ovo je, kaže, sinoć, kaže, omlada naišla, sprela, osovali kaj Boga i vikali, di ste sa mrtvi? I kaj je jedan viko izbjega, koliko nas treba? Ne smijem ja kaže da sam ja bio u grebu, kaže je. Sve je to kaj pobilo. Ajde sad po salantu, koga ćeš ti po salantu? Ajde, to bi su prvi. Ej, da ne bi nabrajao. Nemoj ti lovce, jer što onda si lovce prvi? Neću lovce, pošto ima ja puno familije, su bugdje. Svihu pozdravljao. Svihu, koji god me znaju... Eto, najbolje. I svako će se i prepoznat. Jesu. Da im želim najviše zdravlja, a ostalo će sve doći. Tako je. Ja. Ti nisam. Nisam. Ja selamim svoje četiri sestre i tri brata i njihove žene i njihove ljude. I svoju čerku Mirelu i zeta i dvije unuke i prijatelje. I oto ove svoje vamo sinove i snahe. Boga mi ja šta. O, one su mi najpričije, Boga mi. Zato kaži. Oni su nekako trebali na prvo mjesto. I vas, posebno vas. Vidiš od kada ovaj dvori. Boga mi se plaća. Dobro mu plate. Boga mi najviše on radi. Vi sjedite, pustite i njega malo da se... Odi kolega, ti bubica, odi sjedi. Pa ja... Znači, eto.
I poselam te svoje žene, šta imaš ti, sjetnicu, kako, dvoje, troje. Tako je, tako je, dvoje, hvala. Maša, sinovi, jel da, nek što, hajde, nek što živi zdravo. A i svačiji. Da, Bogu živi zdravo, jako samo da Bogu živi. E, eto onda, veliki pozdrav iz Pešterića. Svoje unučad, imam i unučad, šestero, preunukicu malu, jete. I od unuka u tu snahu. Tako, eto, to je sve moje i da, savršeno. Uživali smo u zlatnu džezvu. Yes. I živi i zdravi bili oti što su poslali, i vi što ste donili, i što ste ispekli. I što smo zalili. Tako, što ste zalili. Molim da, je, da pohvalim Šadija, kahva je bila dobra. Trebamo smo i platiti, ko je zalio? Koje ćemo? Izdaj pre, Ljemuša, ovo je. Pa nije niko pio ove, Boga. Ovo ću ja ostaviti s tebi. Eto. Ja sam ovako navikla. Čija je ova? Tvoja. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.